Nalazimo se u Megastoru, PC Praktikovom Megastoru, koji se nalazi na Bogosloviji na samom kružnom toku, odmah pored internata, u ulici Mije Kovačevića 9. Pa jedan prosječan IT kupac u našoj firmi može da nađe bukvalno sve što ga zanima. Stalno se trudimo da ubacujemo neke inovacije, da ljudima doprinosimo da ono što traže mogu kod nas i da nađu. U suštini, ovde u Megastoru se nalazi bukvalno sve od IT-a, što se tiče računara, komponenti, laptopova, dodatne opreme, monitora, televizora. Čak smo i proširili asortiman na consumer, LCD-ovi konkretno. Tako da kupac šta god hoće, šta god mu treba, može doći ovde kod nas da pronaći. Kod nas ovde postoji više brendova notebookova. Uglavnom su to modeli koji su zastupljeni svud u svetu, znači kao na primjer Toshiba, Dell, HP, Asus, Fujitsu Siemens. Ovog puta bih izdvojio Asusov model X51 SL AP156 koji je napravljen za Office korisnike, znači to je neka standardna varijanta za internet, za Office, za mailove, muziku, filmove. A što se tiče opet nekih ozbiljnijih varijanti, izdvojio bih Kozmiju seriju Toshibinu, kao i uvek, jer Toshibina serija Kozmi je pravljena za gejmere, za ljude koji se bave obradom fotografije, za renderovanje filmova i ono što je jako bitno jeste da super izgleda i da cena nije kao što je nekad bila, nego je dosta niža. Drugo što je jako bitno jeste da imamo jako veliki izbor monitora, TFT monitora, i tu bi se osvrnuo prvenstveno na fenomenalne modele Samsunga, na Asus, na HP naravno i na LG. To su u principu 4 brenda koja generalno zastupamo i koji su nam jako bitni i bez kojih naše konfiguracije koje radimo ne idu. PC Praktik je napravio svojim kupcima da mogu da izaberu da li žele gotovu konfiguraciju ili žele konfiguraciju po svom izboru. Naše konfiguracije koje su gotove i po izboru imaju garanciju 3 godine. Konfiguracije koje mi pravimo sastavljene su i testirane da se vidi kako funkcioniše koja komponenta sa kojom. Napravljene su tako po određenim upotrebama, da li je home, da li je gaming, da li je basic, sve zavisi od upotrebe samog korisnika. Što se tiče konfiguracije koje su sastavljene, to je custom konfiguracija, one mogu se praviti putem našeg sajta, preko kojeg gde postoji konfigurator i preko kojeg možete komponente izabirati sami po svom nahođenju šta god da poželite. Naravno, kad budete došli kod prodavca u radnju i doneli tu konfiguraciju, on će vam objasniti koja komponenta može da funkcioniše, a koja ne može. Što se tiče samog plaćanja kod nas u firmi, radi se o tome da primamo bukvalno sve kartice, primamo naravno keš i ono što je jako bitno i može preko kredita Raiffeisen banke. To su krediti koji su bez učešća, naravno mogu i sa učešćem. Rate se kreću, ročnost otplate od 3 do 48 meseci i od skoro ćemo imati, znači za kojih mesec dana ćemo imati mogućnost plaćanjima čekova građanja na rate bez kamate. Ono što je jako bilo interesantno ljudi dođu da pogledaju jeste da pogledaju HTC mobilne telefone, da pogledaju nove Nokine N serije i E serije i da dođu da pogledaju nov MXR od Logitech.